I vi treningom treba da razvijate ova 3 energetska sistema. Znači, dobijamo energiju za rad na 3 načina. Jedan je taj fosfageni sistem, znači to je taj takozvani ATP fosfokreatin sistem, gde se ovo jedno hemijsko jedinjenje fosfokreatin brzo pocepa, ali pogledajte koliko vam da, 1 molekul ATP-a. Ovo mi je najlakše kad pričam i studentima da objasnim, ovo je Usain Bolt. Je li to u redu? On ispali, svoju trku 100 metara, 10 sekundi i potrošio 1 molekul ATP-a. Kada Usain Bolt trči na 200 metara, je li u redu? Potrošio je ovaj 1, sad mu treba i dalje anaerobija, i dalje je visoko intenzivni napor. Onda on u sledećih 100 metara ulazi u ovaj glikolitički sistem, gde se glukoza ili glikogen, depoji glikogena cepaju bez prisustva kiseonika, to je ona anaerobija, i daju vam još neka 2 do 3 molekula ATP-a, što vam je dovoljno za 1 do 2 minuta visoko intenzivne fizičke aktivnosti. Sad, ovaj glikolitički sistem zavisi dosta koliko možete da ga razvijete, naravno i od genetike. Kao i ova VO2 max, zavisi koliko možete da je razvijete od genetike. Neko je rođen da bude sprinter, neko je rođen da bude maratonac, znači ne može da bude jedno i drugo. Vi u ekipnim sportovima obično imate kombinaciju da smo lepo dobri i u jednom i lepo dobri i u drugom, jer su to zahtjevi ovih ekipnih sportova sa loptama i tako dalje. Imate neku minutažu gde trebate da špartate poprilično brzo sa nekim manjim prekidima. I onda mi hoćemo kod, recimo, fudbala da razvijamo, da imamo sasvim solidnu aerobiju, ali da razvijamo i ovaj glikolitički sistem, da možemo da istolerišemo i tu anaerobiju. Isto tako, ovo, da kažemo šta radimo, razvijamo kad razvijamo fosfageni sistem, to vam je čista brzina. Da ispališ, eksplozivna snaga, brzina, kratki sprinteri, startnost. Znači, to radite treningom, ali šta razvijate? Razvijate fosfageni sistem. Tu vidjet ćete posle, daću vam ovaj jedan primer mikrociklusa, trčite kratke, ali slatke, visoko intenzivne deonice, maltene do 60 metara, pa možete promenljivo, pa kreni, stani i tako dalje, ali da, mi smo sigurni da smo samo potrošili ovaj 1 molekul ATP-a. Kada radite glikolitički sistem, znači razvoj njega, to su oni treninzi gde vam je duša u nosu. Poslednji energijski sistem je oksidativni, to je taj aerobni. Stvaramo energiju u prisustvu kiseonika, ali intenzitet rada je snižen, a obim rada je povećan. Znači veći obim, manji intenzitet. Koji je to manji intenzitet? Ne sme da bude ni premal. To je ona između prvog i drugog praga. Koji je ovde intenzitet i ovde intenzitet? Intenzitet, znači na drugom pragu i iznad. Ovde sve pršti i seva, ali traje kratko, a ovde smo malo spustili intenzitet, ali smo produžili obim trajanja.